Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo da pravimo kolač sa višnjama ili takozvani kolač na propadanje. Za ovaj kolač su nam potrebne 4 jajeta. Odvojit ćemo belanca kako bi kasnije mogli da napravimo sneg od belanaca. Sada kada smo odvojili belanca, napravit ćemo čvrst sneg. Sljedeće što će nam biti potrebno je 300 g šećera. Njega ćemo da dodajemo postepeno. Sada kada smo napravili sneg od belanaca, umutit ćemo i žumanca. Sljedeći korak je da dodamo vanilin šećer. Ja sam koristila 2 vanilin šećera. Vi možete koristiti jedan. Nakon što smo izmešali vanilin šećer, dodajemo prašak za pecivo. Također ovo dobro izmešamo i dodajemo žumanca. Gledajte da lagano mešate da ne bi pokvarili ovaj sneg od belanaca. Dodajemo 150 ml ulja. Kada smo to izmešali, dodat ćemo 300 ml jogurta. Zatim smo izmjerili 400 g brašna i dodajemo pomalo kako bi lakše promešali. Ovdje mislim da sam trebala da uzmem i da izmešam žumanjca sa jogurtom i uljem i da stavim u njega brašno, pa to postepeno da dodajem u belanca, ali bilo je već kasno kada sam to shvatila, ali uspjela sam da izmešam. Uzimamo tepsiju koja je dimenzije 38 x 22. Odlučila da ne koristim papir za pečenje, nego sam nauljila i stavila brašno preko ulja kako se ne bi kolač zalepio za tepsiju. Isipala sam testo i ravnomerno sam ga rasporedila. Sljedeći korak je da stavimo kolač da se peče u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni. Pečemo ga 3 do 5 minuta kako ne bi višnje propale skroz na dno kolača. Dok čekamo, uzimamo 300 g višanja i stavljamo u višnje 2 kašike griza kako bi griz pokupio višak soka od višanja. Po meni trebala sam više da stavim višanja, ali pošto nisam imala, stavila sam 300 g. Mislim da bi bilo sasvim u redu da sam stavila pola kile višanja na ovu količinu testa, ali sad znam za sljedeći put. Kada smo izvadili kolač iz rerne, raspoređujemo višnje po testu i vraćamo ga nazad da se peče oko pola sata. Provjerite sa čačkalicom da li vam je testo pečeno na svim delovima kolača. Ako vam se sviđa ovaj recept, zapratite me. Hvala vam što ste gledali i uživajte.